Doktore, recite nam šta se podrazumeva letnja nega pasa? Pod e, letnjom negom pasa podrazumevamo potpunu higijenu dlake i dlačnog ovaj, kožnog pokrivača i same kože. E, ove godine se srećemo sa poječanim linjanjem pasa, kako kratkodlakih, tako i dugodlakih, iz razloga što e, smo prosto imali slabu zimu e, i to linjanje koje je bilo E, koje je trebalo da se, da se ovaj, obavi negde u martu, aprilu, mesecu, prosto je odloženo i mi ga sad imamo, tako da e, se naravno srećemo sa izuzetno velikim problemom samog linjanja i pojačanog opadanja dlake. A zašto je problemom? Zar nije normalno linjanje dva puta godišnje? Pa u ovom periodu i ne. Znači to linjanje je trebalo da se obavi negde marta, april, meseci čekamo sledeće negde u septembru, oktobru. Međutim to se sad nešto pomerilo, pa prosto bi leti trebalo da da taj dlačni pokrivač prosto bude ovaj formiran. Tako je. E sad imamo naravno problem koji sa sobom naravno nosi i problem u smislu Uh, upalnih procesa na samoj koži koje oni sa sobom nose. To Sve zbog linjanja. Sve zbog linjanja zašto zato što pogotovo kod dugodlakih pasa koji nisu zbacili podlaku koju koju imaju uh, i naravno zbog visokih spoljni temperatura se vrlo često dešava da imamo pse koji, e, sa, koji naravno imaju problem sa upalnim procesima na samoj koži. U vidu, Ako se oni manifestuju. Tako je, u vidu ovaj, ekcema, opadanje dlake e, u, u ovaj, pečatima, e, ispod samog pečata, odnosno na samoj koži, e, možemo da ovaj, primetimo i uočavamo znači, jednu e, hiperemičnu kožu, odnosno ovaj, vrlo često je ona naravno onako poje, poječano crvene boje sa čak kao, kao, ja to objašnjam kao preslučajno sa gnojem znači onako već jedan gnojni proces ove ovaj, naravno, pa. Zašto? Zbog naravno ovaj, visokih temperatura jer dolazi do upalnog procesa, koža prosto ne može da diše zbog viška, viška podlake koje, koje naravno imamo i koje je ovaj, životinja nije zbacila pa iz tog razloga se sa tim takvim problemom ovaj, naravno srećemo. Ono što eh, prati naravno te same ekceme odnosno pečate koji su bez lake, jeste i pojačan svrab, e, takođe i ovaj, od samim, samim češanjem pas i sebe ozleđuje, pa imamo naravno i povrede izazvane ovaj, od noktiju, Tako da čitav niz problema koje naravno ovaj, on, on može da nosi. E sad ove godine, baš zbog tih problema koje ste naveli, letnja nega pasa iziskuje nešto drugačiji pristup ako krećemo sad prvo od tretmana dlačnog pokrivača. Tako je, s obzirom da su vlasnici sad e uh, e uh, više zainteresovani za tako za kupanje svojih kućnih ljubimaca. Normalno, oni psi koji se drže u stanovima i u kućama su ovaj manji problem i samim tim su uh, negovani i naravno redovno četkani i uh, kupani onda kada naravno to treba i kada ovaj vlasnik oseti potrebu da to treba da uradi. Ali imamo ove ovaj, naravno i vlasnike koji imaju uh, se u dvorištu, pa samim tim ovaj, mi ih savetujemo da ono što je jako bitno, da pred svakog kupanja prosto mi moramo prvo psa dobro očetkati, odnosno postoje naravno posebne četke za, za, za takav vid ovaj, ostranjivanja viška dlake, odnosno ovaj, podlake kod ugodlakih pasa, pa e, tada naravno ovaj obavezno pre kupanja obaviti to četkanje znači zbaciti što je više moguće te podlake a onda naravno pristupiti kupanju e, što se tiče samo kupanja e, naravno da svako svako e, od od kolega pa i ja sam imamo nekako e, drugačije mišljenja koliko puta i kad treba kupati kućnog ljubimca, pa da li je to dovoljno jednom nedeljno, jednom mesečno, dva put mesečno, četiri puta godišnje, znači prosto su mišljenja različite, ali ja zaista ne vidim nikakav problem da ta kupanja i budu češća, znači nije ovaj problem i nećemo mi napraviti Ovaj, zaista nikakav problem samom psu ukoliko su ta kupanja i češća. Mi ćemo napraviti problem ukoliko nije adekvatno sredstvo kojim tretiramo eh, i kojim, kojim sprovodimo ovaj kupanja, pa iz tog razloga su ta kupanja po mišljenjima ovaj, nekih kolega da treba da budu ređa. A koliko to znači češće kupanja sad baš u ovom letnjem periodu? Jednom nedeljno, svaki drugi dan, šta vi preferirate? po principu ja sam za svaki drugi dan kupanje. E sad, sa nekim sredstvima, da li su to samo, samo šampon koji ove, se koristi za kupanje pasa, bez nekog ovaj, još pojačanog tako je, tretmanskog efekta, da ovaj, može jedno mesečno sa tim šamponiranjem i sa tim šamponom, a kupanje pod kupanjem smatram i naravno kvašenje sa običnom ovaj, vodom, pogotovo sad kada su visoke temperature i naravno sprečiti na taj način i sunčanicu i toplotni udar i naravno lakšati psu da ovaj, lakše prebrodi ovaj, ove, vremenske uslove. Onda je možda i bolje da psu stoji stalno pristupače neki bazenčić sa vodom. Tako je, znači može bazenčić da bude sa vodom neko korito koje će vlasnici napuniti i ev, gde će im biti dostupno, da on u toku dana može sam ev, prilikom igranja da se potopi, uđe u vodu, samim tim naravno da ovaj, olakša sebi ove tople dane. Pa prosto A, samo još što se tiče tog bazenčića sa vodom, štetno bi bilo ukoliko bi se u toj vodi našao hipermangan ili neko sredstvo za dezinfekciju. Ne, mora da bude štetno, čak šta više bi bilo to i i i poželjno, znači može slobodno e, hipermangan, neku blažu dozu, na, mislim i da je veća doza ne može ništa da naškodi. Ali u principu tako je za dezinfekciju, e, jer prosto kod pasa oni e, ne, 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 kod njih se ne luče uh, znojne železe, pa iz tog razloga ovaj, su oni uglavnom suvi, su nema, nema znojenja. Ali bi na, pa baš iz tog razloga bi bilo poželjno neko dezinfekcijno sredstvo ubaciti tipa hipermangana uh, i, i na taj način ovaj, i, i, i kožu štitimo od, od raznih bakterijskih infekcija kojima su oni skloni. Što se tiče krema za zaštitu od sunca, mnogi vlasnici će svoje kućne ljubimce povesti na letovanje, pa šta tu preporučujete? U principu, zaštitni krema protiv sunca, ti UV faktori koji su namenjeni za upotrebu mi ih nemamo uh, specijalizovano za pse, ali imamo kreme i nije to problem, neće neće njima ništa smetati sunce ukoliko kažem, vodimo računa da nisu direktno izloženi sunčevim zracima i naravno da ukoliko vodimo računa da to kupanje, da li u moru ili jezeru ili gde već ih vode, ovaj bude naravno uobičajeno i da prosto kada smo mi u vodi mogu i oni biti sa nama onog momenta kada smo mi pod suncem obranom isto tako i oni ali posebnu pažnju treba obratiti na njihove šapice. Zašto? Zato što ovaj, je prosto tlo kojim se oni kreću, odnosno e, jer pesak, e, beton, e, bude zaista vreo, i iz tog razloga sprečiti moment e, ozleđivanja e, ovaj, i opeklina na, na, na šapama, odnosno jastučićima. E, u te svrhe postoje naravno kreme koje su predviđene za, za tu namenu i e, koja na tržištu zaista postoji, daju dobre rezultate, tako da pre svakog izvođenja i šetanja u jutarnjim i popodnjenim satima i odlazaka do plaže bi bilo poželjno da e, se te regije namažu e, sa tom kremom i na taj način sprečimo, uglavnom su to opekotine ovaj, sem ukoliko naravno nije grublja površina pa dođe do razderotina, ali u svakom slučaju te zaštitne kreme bi, će sprečiti ovaj i naravno neće doći do takvog problema. Da li je lučenje sebuma u ušima pa sa pojačano leti? U principu nema, nema pravila da li je to leti ili zimi. E, zašto se poje, zašto je pojačan cerumen u, u samom muškom kanalu e, mi se srećemo sa tim i leti zimi, leti češće, a iz razloga jer ih češće kupamo. Pa iz tog razloga e, kada dođe voda u kontakt sa cerumenom, on ga naravno e, rastvara i razmekša i na taj način se e, njegova konzistencija koja je bila tvrđa, je tako, pretvara u taku tečnu formu i iz tog razloga imamo vrlo često i u procese. Zašto? Zato što naravno taj cerumen pri kontaktu sa ovaj tečnošću pa kažem kada se razmeša zatvara eh, taj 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 srednji i unutrašnji ovaj u, ušni kanal i tada naravno eh, onemogućavamo ventilaciju samom uhu i naravno da nastaju tada ovaj infekcije. Zato je jako dobro da eh, i pre svakog kupanja eh, kućnog ljubimca, naravno i i savet pri odlasku ovaj i odvođenjem ljubimaca na more, da obavezno pre kupanja stavimo komadiće vate u oba uva, I na taj znači, apsolutno, ne, nema, nema nikakve bojazni da se ta vata neće moći izvući, da će ona ostati, jer zaista vlasnici e, često imaju, imaju to pitanje, pa kako ćemo mi to izvati. Znači, ono liko koliko, znači, mali tu vate stavimo u sam ušni kanal. Ono liko... Bolje tu ferčić, je li tako, nego komadići. Tako, tako je, e, toliko da, dokle naš prst dozvoljava da uđe prosto taj, taj komadić vate ili, ili tu ferčić, i onog momenta kada je pas izašao iz vode, izvučemo ovaj, e, tufer ili vatu iz ramog uva i naravno da smo zašitili uho koje će ostati suvo, neće doći u kontakt sa vodom i na taj način ostajemo zaista bezbrižni da će bilo do kakve upale ovaj, samog uha doći, a samim tim i da ćemo imati problem i neki koje kakvih infekcija koje su vrlo česte danas malazezija pak je dermata jedna ovaj infekcija koja je uzrokovana tom bakterijskom vrstom koja nam dosta stvara probleme ovaj kako našim ljubimcima tako i nama samima prilikom njihovog lečenja ali zaista postoje preparati koji se aplikuju uho i koji naravno rešavaju taj problem brzo. Al ne smemo mi sami onim bebište pićima da im peremo uši. Absolutno nema uh, uh, znači, znači uh, potpuno ovaj, bez bilo kakvog korišćenja da li ovaj, štapića za uho, ja sad moram pomenuti da ljudi čačkalicu uzmu pa namotaju vatu pa ispiraju, odnosno čiste samo uho, znači apsolutno ne treba se uklanjati, zašto ono kada je u, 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 ovaj, u samom uhu, on naravno deluje i štiti uho od infekcija, tako da ovaj, ga je potrebno naravno i ostaviti i očuvati u samom uhu. I što se tiče higijene, možemo da završimo ovu priču šišanjem. Mnogi zahtevi rasa, odnosno izložbenih pasa, su drugačiji u odnosu na zahteve ovog toplog vremena, ali šta vi ipak preporučujete? Što se tiče zahteva, imamo ih raznih. Znači i oni koje, kojima rasa e, e, zaista ovaj, na, nalaže i nameće da, da se šišaju Uh, tako kakva i tako kak, kako im i rasa nalaže, jel? A pored toga mi imamo zahteva i da naravno i psi koji ne bi trebali da se šiše, vlasnici uh, su zaista predusetljivi, ja to zaista poštojem i akceptiram da ovaj, je poželjno naravno svog kućnog ljubimca ošišati, olakšati mu da ovaj lakše naravno prebrodi ove tople dane. Uh e, mnogo je mnogo je teže ovaj o, ova godina o, ovo leto je zaista teško zašto zato što smo mi prosto ušli iz iz mi nismo imali ovaj prelazni periode, nego smo prosto iz iz neke kažem zime ušli ušli u leto i nisu se ni oni sami Što se tiče belih pasa, oni imaju problem sa takozvanim suzicama. Kako se to rešava? Ne smemo kamilicu, a da li smemo neki hidrogen ili fiziološki rastvor? U principu uvek fiziološki rastvor može da dođe u obzir, e, tropostotni rastvor borne kiseline i dva do tri puta dnevno možemo to da ovaj, ispiramo, odnosno da isto tako na vaticu stavimo i da brišemo. Mi čak savjetujemo da taj deo treba malo i, i ovaj, odseći i odstraniti taj deo koji je dlake prebojeno oko očiju. A danas na tržištu postoje naravno ovaj, e, preparati u obliku tablete ili praha koji se daju kako bismo rešili naravno taj problem sa prebojavanjem i naravno bojenjem dlake u crveno regija oko očiju, oko šapa i naravno kada se ovaj po meni problem zapusti često imamo naravno i situaciju da dođe do prebojavanja i same dlake e, duž stomaka i naravno u sve... Čekaj, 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 kako to ako se uh, problem zapusti i kreće prebojavanje, um, to je znači da, je, da su psi genetski predisponirani za to? U principu bele rase pasa, bile, tako mislim, je, tako ne? je, bele rase pasa i danas je sve češći problem, naravno toga. Nema da, veze sa ishranom. Ima veze sa ishranom i prvenstveno je uh, problem ovaj, ok, vezan za, za ishranu, e sad naravno da tu postoje i neke drugi, ne, ne, neki drugi faktori koji na to utiču, da li nekvalitetnost preparata koje se koriste, e, naravno ne ispravljaju nevođenje računa u smislu e, higijene očiju, jer prosto mi moramo psa umiti kao i naš sum, imamo svako jutro, tako da e, na to treba obratiti pažnju, ukoliko se primeti problem, na vreme ga treba rešavati poslužio nam je kao ilustrator ili, ili maneken za ovu priču, ovaj tulearski pas u pitanju je koton. Zaista je ovo terapeutska vrsta? E, jeste, ona se trenutno nalazi kod nas na pansionu, e, koriste su terapeutske svrhe, e, psi koji, ovaj, pa kažem, da, da zaista prijaju ovaj, op, Kažu da, kažu da opuštaju da. i zaista jeste ovaj, ne samo da, da pričaju, ja, o, mi imamo je tu trenutno, pa to i osetimo, e, imaju divan kvalitet lake, e, koje onako prosto ko oseti, onda vidi da je zaista drugačija od e, svih drugih pasa, ona na oko, na oko poseća na Maltezere, mm. jeli, ovaj, po, po, po boji, dužini i naravno Ovaj, ali kada se dodirne, osjeća se da je nekako to drugačije. E, pas koji apsolutno nema linjanja, kod njih ne postoji ovaj linjanje i naravno da ovaj kao i takvi su vrlo vrlo ovaj zahvalni za odraženje i naravno ovaj kao kućnog ljubimca u stanovima i naravno kućama. A kažu zaista da svi psi mogu da budu terapeutski, ali onda smo rekli metaforično, što znači da mogu da nam odagnaju i brige svojim šarmom i veselošću, ali da su jedino tulearski psi zapravo terapeutski. Kažu, ko stavi ruku na, na, na njega, bukvalno da oseti vibracije i neku pozitivnu energiju i ko jednom stavi ruku na njega, ne može da je skloni. Jednostavno, to češkanje i maženje je prosto zarazno kod njih pa u principu ja baš ne potenciram i mm. e, i nekako svi su psi ovaj i terapeutski i s obzirom na to ja sve više primetim kako vlasnik zapravo po svom karakteru bira i svog kućnog ljubimca tako da e, zaista to ima veze sa našim karakterom pa ako nama prija pas koji nas miruje mi ćemo uzeti neku rasu pasa koja je za, zaista takva e, a neko ko voli malo luđe, jel? Mm -hmm. Pse u smislu da su hiperaktivni, da su onako malo veseli, življi, što je slučaj sa mnom. Onda naravno bira rase pasa koje, prosto što ja kažem, ne možemo uhvatiti ni, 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 za, ni za vrat, ni za rep. E, tako da u principu svi su psi e, terapeutski, sa svima njima mi možemo e, postići jednu vrlo zdravu komunikaciju. Kažem komunikaciju, pa će sad mnogi reći Tako, no pa postoji tako, to, pa ljubitelji nasilja, razumeju. Tako, postoji komunikacije, ja kažem njima je samo moć govora oduzeta, sve drugo imaju, tako da ovaj, zaista, kažem, svi, svi psi su terapeutski, koliko zapravo mi to otkrijemo, shvatimo i to zaista tako primimo. A kažem, da, za tulerske pse se zaista ovaj, neko bavio tom rasom pasa i naravno studijama jeste i ovaj, rečeno je, odnosno donete zaključak da se zaista radi o, o, takvoj rasi pasa. Stefane, u tvom krilu je beba, trojipomesečna, zaista prava beba, kovrđa bišona. U pitanju su beli psi, a pošto pričamo o letnjoj nezi, da li su zahtevni što se toga tiče? Nisu našto puno zahtevani. Mi većinom uzmemo, skratimo im dlaku ili ih okupamo samo da se raslade. Ne, ne koristimo fenja, ali samo malo obrišemo da e, tako budu većinom raslađeni. Ili ih mm -hmm. samo pustimo napolje da se šačke mm -hmm. i tako u hladu. A što se tiče ovog crvenila oko oči, oni su skloni tome. Kako vi to rešavate? Pa to većinom dok ih kupamo to već nam obrišamo ili ako ostane samo uzmemo makazama i odsječemo. To je dlaka, ali bude uvek crvenila. Mm -hmm. Ne može sad to do kraja se, koliko mm -hmm. mi znamo. Mm -hmm. e, Što se tiče skrećivanja dlake, ne pribegavate tome sami? Pa to već nam i sami radimo. Mm -hmm. Uzmemo makazama i to, imamo čatku i sve. Mm -hmm. Neke posebne četke za njih i za ovaj letnji period? Pa imaju svoju četku, ali nikakve za letnji period. Uh -huh. um, noktići, sečete ih? Da, sečemo ih. Imamo posebne makaze za njihove nokte. Jesi ti kad sekao psu nokte, se ne bojiš? Nisam sekao. <laughs> da, to je osetljivo, zato što mora na posebnu dužinu da se skrati. Uh, nije imala problema beba sa buvama i krpeljima. Koristite poseba neki šampon? Koristimo za nju bebi šampon. Uh -huh. Zato što je još mala i zbog njene dlake. Uh -huh. I kožda, da sad, ne... zašto je još osetljivo, da može našto je se dasi tokom. Uh -huh. A neke posebne zaštite od buva i krpelja? Pa nemamo neke posebne zaštite, ali mi će ih puštiti unutra pa se ne bojimo buva i krpelja. Uh -huh. Ovo je Leo, koliko je star? Isto kovrđavi Bišon? Tri godine. Kažeš, on je dobrica, nema nekih posebnih anegdota, ali ono sa kafom je ipak bilo zanimljivo. Šta se desilo? Pa, pošto je naučio u sedam sati uveče da izađe mm -hmm. napolje na ulicu, u to vreme smo sm pili kafu i mm -hmm. ja mu kažem da sačeka, da popijem kafu, da, pošto sam ja onako sedeo na kauču, u poluležećem stavu, mm -hmm. skočio je na, na kauči, glavom mi je udario, u, udario u, u šolju. Šta mišljiš, je, je li to slučajno ili namerno? Pa, ne verujem da je namerno, ali ispalo je tako. I šta je onda, da li je zaslužio šetnju? Pa, hvala Bogu. E, s obzirom na to da jako malo slobodnog vremena imaš, poznat si slikar, ipak stižeš i da prošetaš psa. Pa, to, to više nije obaveza. To je mm. nešto, nešto što, što spada u, u, dnevni, mm -hmm. dne, u po, dnevni posao. Uhum. Uslovno rečeno posao, nije ti to prvi pas, imaš veliku iskuzu što se tiče životinja. Pa, ko voli životinje, voli ljude. Uhum. Imao si onu uh, lovačku kerušu, pa pekinezer je bio u pitanju, je li tako, svašta je bilo? U jednom momentu je bilo četvoro, petoro duže u kući, tako da je bilo i, i, i muke s njima. Uh, kako se država dlaka kovrđa ovog bišona? Pa sad u, u letnjem periodu teško. Jel ne? Treba, treba ga šišati, treba ga kupati, kvasiti vrućina, a oni se ne znoje, oni... oni... A da li je on miran kad se šiša i dok mu da. negujete krzno? Da. On je pravi kućni pas, vas pitan skroz. O, skroz. Skroz.